novu epizodu na našem kanalu. Ja sam Ivana. A ja sam Natalija. Dobro. Ja sam Natalija. Danas ćemo provjeti Best Friend Challenge, drugi deo, kome mi ona postavlja pitanje i ako mi govorim tačno pitanje, lupi mi jaja o glavu. Tako da možemo da počnemo. Ja mislim da će da mi lupi jaja o glavu, ali ne vezi. Coca-Cola ili čaj? Coca-Cola. Samsung ili iPhone? Samsung. Suknja ili haljina? Jo, iskreno ne znam. Suknja. Ja više volim haljine. Ne. Ovaj trenutak sam čekala. Ne. Sam malo raširi do tebe. Jo, vidim sad. Jao, majko, gledaj sad kad mi lupi jaja u glavu. Jao, sad. I ona nema osjeća kad lupi. Nikad te nisam lupila. Ovo kako možeš da znaš. Znači da stavim tvoju bluzu ovdje. Ej, veruješ mi. Nemoj bluzu. Idemo, spremi se, nemoj da odsviliš. Samo da mi nade unutra. Dobro, ajde. 1, 2. Dobro. Pola jaja mi ispala ovdje. Dobro. Joj. Ajde, sljedeće pitanje. Farmerice ili trenerke? Sad ću ovdje da pogrešim. Šta? Farmerice. Da. Starke ili Nike? Starke. Da. Torta ili sladoled? Sladoled. Ne. Daj! Ja obožavam torte. Mislim, nije da ne volim sladoled, ali... Daj, zezaš me! Više volim torte. O, daj, zezaš me! Ne! Da. Ne. Dobro, ajde, malo da ostala ti ljudska na glavi. Šta? Nemoj da odviraš. Gde je? Eto je. Gde je? Gde je šta? Ajde. Dobro, ajde, plakat ću. Nije puklo. Pokaži, molim. Da, nije puklo. Okej, meni je smrta glava. Jao, ili je ja se čučao, meni smrta glava. Dobro, nisam ti cela. Daj mi peškir. Oj. Ne koristi ružne. Dalje, dođi preživamo. Ništa se ne vidiš. Ne, dobro. Umjesto gel za kosu, to je. Da, baš je lepu kombinaciju. Ovako. Joj. Evo, da li ćeš da povedeš? Punđe ili rep? Staj da se počešam. Joj, izvinite zbog buke u pozadini. Znam da ću još jedno jaje. Što je lep gel za kosu. Kafe ili 3 u 1? Stani, ono pitanje punđe ili rep? A da, punđe ili rep? Rep. Da. Kafe ili 3 u 1? 3 u 1. Da. Narodne ili zabavne pesme? Joj, ti slušaš i narodni, tako. Narodne. Ne! Otak! Slušam oba dve, ali više volim zabavne. Joj. Ovo je posljednje jaje koje imamo. Nije posljednji, donest ću još. Dobro. Priđi malo napred da ne ode nazad. Dobro. Jesi dobro? Ne. Da je dobro. Joj. Lula, stani. Jao, majko. Molim te, nemoj brzo. Jao, kako kape nas. Dobro, stojiš dobro, ništa. Imaš još malo pitanja. Ovako, jabuka ili breskva? To se odnosi na sok. Mogu i ostane ne vidim. Pa dođi. Da. Da. Opet sam rekla da. Romantično ili divlje? Divlje. I eto, prošli si sa, koliko je? 3? 3. Tamo smo donele toliko. Super. I hvala vam što ste pogledali ovaj video, meni se baš svidao. A da, što si meni lupala jaja
glavu. I hvala vam što ste pogledali video, subscribeujte, lajkujte i tako. Šerujte, nemojte što šerujete. Šalim se. Ćao! Ćao!